Imaš mnogo prilika da uspeš. Sve ove velike firme oko nas, Apple, Google, Amazon, ne znam, mreže, to je sve nastalo kao mala firma od nekog osnivača koji je radio 5-6-10 godina 2 smene. I Jeff Bezos, i Elon Musk, znači velika, najveća većina tih preduzetnika. Ja sad ne govorim o monopolskim rentama, rudnim rentama, privatizacijama, poljoprivrednom zemljištu. Govorim o ovim biznisima koji su dostupni za 100% građana. U 100% slučajeva je do tebe. Da, kažu teško je, pa znam da je teško, ali da nije teško, svi bi bili uspešni preduzetnici, javne medije, ili svi bi bili Darko Pančev da nije teško. Baš zato što je teško, postoji filter velikog rada, filter velikog ulaganja, filter koji danas dan, izvini Georgi. Nidela. Dobro, ti si, ja 3 dece sam kući ostavio da ovde da se družim. Koliko ti znaš Makedonaca da radi nedelju? Nema veze, zadrži za sebe, ali ja sam i juče radio i sutra radim. Evo sad ti piši koliko to ljudi se tako ponaša. Ili ti kažeš, bravo Nemanja, ja radim nedelju. Bravo, a koliko nedelja radiš godišnje? Godina ima 52 nedelje. Evo koliko ti radiš. Ne moraš da kažeš, ali svako nek se zapita. Ti uzeš sad nekog Makedonca, kaže, hoću da uspem. Ok, kako radiš? Kaže, 5 dana, 8 sati. Vredan si ko Jugosloven. Ne moram da ti kažem kako se to završilo. Ti ako radiš prosečno radno vreme, ti ćeš imati prosječan rezultat. I to je to. Znači ti moraš da ukapiraš. Ti ako hoćeš, kad se trkaš, da prestigneš nekoga ko je 4. u trci, ti moraš da trčiš brže od 4. A ako radiš 5 dana, 8 sati, to je prosečno radno vreme, ti u najboljem slučaju ideš u prosek. Znači ti da bi odskočio, ti moraš da iskočiš. Znači imaš one konje koji su u toru. Konja hoće da izađe, ima 2 opcije. Da sruši zid ili da ga preskoči. Ili da preleti ili da prokopa rupu. On ne može da kaže ja najbrže trčim unutar tora ili ja tu pasem, pijem vodu. Može, ali onda upadaš u prosek, ne možeš da se žališ što nisi uspešan. To je koncepcijska analogija mog mindseta.